U Srbiji će sutra tokom dana biti umereno oblačno i suvo s temperaturom oko 0 stepeni, saopštio je Hidrometeorološki zavod Srbije. Ujutru će biti mraza i magla, duvaće slab na jugu i umeren vetar. Jutarnja temperatura bit će od minus 15 do minus 7, a najviša dnevna od minus 7 do 0 stepeni. U Srbiji će u četvrtak ujutru biti mraz, tokom dana oblačno, suvo i malo toplije. U petak mestimično slaba kiša i sneg, u subotu osetno toplije, ujutru i prepodne sa slabim padavinama. U nedelju će biti relativno toplo, prepodne uglavnom suvo, posle podne uveče mestimično sa kišom i snegom.